Ovo je video za sve one koji nemaju uslove da se zakače na vratilo sa čizmama, ako im nisu uslovi da im bude jedna strana kao ovde blizu zid i ako nemaju nešto kao potporu, kao što sam ja ovo napravio. Znači, kad imate ovo, sad ću da demonstriram. Mnogo je lakše da se popnemo i zakačimo. Stavimo ovo, kanap stavimo na sredini vratila, da možemo rukama da se pomognemo i onda se penjemo. Ili uz ovako merdevine, kao što sam ja napravio, ili uz zid. I onda se lako se popnemo i zakačimo se bez problema. Znači, pomažemo se rukama kad idemo dole i eto, posao je završen. Ali ako nemamo takve uslove, kad se penjemo, držimo se za kanap, jedna ruka, druga ruka i otkačimo noge. A ako nemamo takve uslove, sad ću vam pokažem jednu caku koja je dokazana da mnogo koristi, pod uslovom da imate patike jer može ta zamka oko karapa da vas teže oko noga. Evo, sad ću da idem u drugu sobu i da vam to pokažem. Dakle, za sve vas koji ste mi pisali, evo da stavim, moram se lepo vidjeti. Dakle, za sve vas koji ste mi pisali da vam je teško da se zakačite na vratilo, bavit se skidam, sad mi je potrebna. Dakle, za sve vas koji ste mi pisali da vam nije lako da se zakačite na vratilo, nemate snagu u stomaku, nemate dovoljno snagu u telu da se zakačite za vratilo sa čizmama, ovo je jedna mnogo lepa ideja da skoro svako može da se zakači sa čizmama na vratilo. Potreba vam je jedan kanap na sredini vratila sa čvorovima, da se pomognete rukama, i potreba vam je drugi kanap, samo ću da okrenem, pošto da bi vam to demonstrirao, okrenut ću ovako, da bude na levu nogu. Znači, to je obična zamka, zakači se tako, to je to, to na sredini je vratila, a ovo ide sa strane. U čemu je sad caka? Znači, kao što sam malo pre pokazao na onom drugom vratilu, ako nemate uslove da bude ova strana blizu zida, nogama se pomognete, ovo je idealno rješenje. Ja sam pre snimao jedan video, ali sam tu nešto, nisam imao toliko precizno iskustvo kao sad, predlagao sam da se otkači zamka sa noge. Vidjet ćete da je video, pokazat ću, možda ću da ubacim tu u stop ovog videa. Znači, uhvatimo se za pojas, stavimo nogu tu, jednu nogu stavimo tu, i ovako, uhvatimo se za vratilo, čvrsto se držimo i krenemo naprijed. Idemo do tačke dok ne spravimo nogu što više naprijed. Kada dođemo do tu tačku i zategnemo nogu i ruke, onda jednostavno dižemo ovu nogu i zakačimo. Tako, kada zakačimo tu nogu, onda polako skinemo pojas. Taj deo je sad malo nezgodan, ali kad to uspemo, eto, zakačili smo se. I sad idemo dole. Šta je bitno? Bitno je da kada nameštimo ovu visinu koja nam odgovara, da nam bude prijatno da dignemo nogu, ne valja previše visoko, onda kako će da dignemo nogu, da bude ni previše visoko, ni previše nisko, da nam bude što više prijatno kako nam odgovara. Kada zakačimo nogu, preporučuje se da bude patika i da nas stegne ta zamka, da nam stegne nogu i da kanap stoji tu na nozi. Kada to uradimo, uhvatimo se čvrsto rukama, zavratimo se, hvatimo čvrsto i nagazimo levom nogom, kao da idemo na stepenik i guramo telo napred. I gledajte kako hvatamo zalet, odmah desna noga automatski ide gore na vratilo. Razumete? Mnogo je lakše. I sad ću da vam demonstriram šta je još vrlo bitno. Smetam me ove naočare. Kada visimo, i kada treba da se skinemo, isto nam pomaže ovaj kanap na levoj nozi.
Nema potrebe da ga skidamo, kao što sam ja pokazao to u jednom od videa za jednog čovjeka koji se zove Nebojša. Znači, nema potrebe da se skida. To sam shvatio kasnije. Znači, dižemo se, hvatamo zalet. Zakačili smo nogu. Kanap je vezan, stegao nam je nogu, zato se preporučuje da obavimo patiku da bi nam bilo prijatnije. E, stegnemo da nam bude prijatnije, namestimo sredinu, jer ako je samo bosa noga, onda žulja kanap od težine našeg tela. Uhvatimo se rukama. Rukama se uhvatimo, tu napravimo prostor gdje će da dođu čizme, isplaniramo. Rukama se držimo čvrsto. Hvatamo zalet. Znači, pritiskamo levom nogom kao da se penjemo u stepenik. Pritiskamo levom nogom, desno hvatamo zalet i kačimo se. Evo, zakačila se desna noga. Znači, možda će to treba da vežba, možda potrebno je da vežbate, možda odjedno. Ali uglavnom ne može da se povredite. Držite se čvrsto rukama za šipku vratila, leva noga je zakačena za ovaj kanal i onda zalet. I noga dođe automatski tu. Drugu nogu. Sada prenesemo težinu na desnu nogu i levu nogu samo podignemo i zakačimo. Kanap stoji na preko stopala. I kad se spuštamo, evo se zaboravimo, upatimo se za ovaj kanap, spuštimo se, odradimo vežbe koje su nam potrebne. Kada se podižemo, hvatamo se za kanap rukama, vučemo se, pomažemo se rukama, uhvatimo se jednom rukom čvrsto, drugom rukom čvrsto. Dobro, ako ne možemo to sve sami, da imamo neko ko će da nam pomogne, da nas malo iza leđa pridrži. Otkačimo levu nogu i zategnemo kanap, sad desno samo spustimo. Eto, to sam hteo da pokažem kao jednu korisnu caku. Možete da uzmete pojas iz auto otpada. Možete da uzmete ovaj kanap, stvarno nije skup, oko 30-40 dinara je metar ovog kanapa, napravite zamku. Vrlo jednostavno, nađite visinu koja mu odgovara, napravite čvor, da ima rupa kroz čvor i protete, napravite zamku. Kada nađete visinu koja mu odgovara, nekom je možda malo niže, nekom je malo više, zavisi koliko kome je prijatno da podigne nogu. Samo se zakači noga tu. Znači, zakačimo nogu, eto, to je to. Namestimo da nam bude zgodno, kao da obuvamo čarape na noga. I to je stegnuto i ne skida se. Znači, automatski ide noga gore, stvarno olakšava posao prilikom penjenja noga. Za teže osobe, za osobe koje ne mogu da se dignu. Eto, to je jedna metoda koju sam htio da pokažem. Za sve one osobe koje nemaju dovoljno novca da ulože u gravitacijonu klupu, imam i klupu kad neko dođe ko ne može sa čizmama, da čovjeka ispoštujem, da ga zategnem, evo ovdje moja deca treniraju sa tegovima i tako, eto, to je to, najjeftinija varijanta, pošto ne treba da imamo komplekse, moramo da budemo svjesni u kakvoj zemlji živimo, kakav je standard, kolike su plate, koliko sve košta, najjeftinija varijanta su gravitacijone čizme, da pokažem i babicu kad sam već tu. Jedna važna stvar za babicu. Evo ako. Ovo sklanjamo sveta. Za babicu jedna važna stvar. Čista kesa. Sa babicom i sa čizmama. Nikako ne treba da žurimo da se što pre izlečimo. Moramo da budemo strpljivi, ali da budemo disciplinovani i redovno da se istežemo, kao što je preporučio dr. Robert Lockhart, oko 40 dana ta obavezna terapija. Sa babicom, nikako ne treba da sad žurimo, da imitiramo druge, jer za ovih 7-8 godina od kad pravim babicu, samo su tri osobe uspjele da iz prvi put se vide babicu, da prvi put se zakačuju i da odmah visi cijelom težinom. To su izuzetno retki slučajevi, to su jake osobe.
Bravo, Stefano. Bravo, Vado. Svaka čast. Opa, dobro je ovo nešto. Nisam sad osetio, ali mi znaš šta, sad mi prijava. Kad jedno ispuca, to je to. Ajmo, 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 dobro je, to nije loše sad. Ili su to osobe koje dugo trpe bolove, pa onda žele da što pre se oslobode tih bolova. Si je kapirao kako? Pa jako volju imam. Zorice, baci pet. Svaka ti čas. Nijem reći, majte. Ti si svaka. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem da ja tako nešto mogu da uradim, a Zorica ne može. Danas me ne može oduševiti niko za danas, više nego što Zorica. Stvarno ne. Ne, nema šta, svaka ti čast, majke. Koji si ti car je? Kako si uspela, ne mogu sam. I to koliko puta, čoveče? I to više puta? Pa ne, prvi put kad osetiš, posle možeš kada odješ, taj prvi put je najteži. Kada se istežemo sa čizmama, mnogo jaka sila od težine našeg tela i zemlje teže i steže našu kičmu i naše mišiće. Možemo da rizikujemo da istegnemo neki mišić i da dobijemo pol mišića. Sa babicom, to je još veća sila u vratnom delu kičme. Vratni torakalni deo kičme trpe jaku silu od velikog istezanja od težine našeg tela. Zato u početku preporučujemo, patite se rukama sa strane, držite se rukama, kontrolišite težinu vašeg tela ako dignete noge, ili spustite se prstima na pod, da ne morate celu težinu, dovoljno je da budete redovni i uporni i da opustite mišiće. Hoću da vam kažem, da biste se zaštitili, nemojte da žurite, pa da sad želite sve odjedno. Ovo je postupak lečenja postepeno, bez žurbe, gledajte da uživate, gledajte da opustite mišiće, da vaše telo oseti to što radite. Da ne bude telo i mišići, da ne budu iznenađeni naglom brzinom, naglom silom. Nema potrebe. Nagla sila nije dobra. To sam naučio kroz ove godine, koliko mi se javljaju mladi ljudi koji su se pokidali u teretani. Oni slušaju reklamu od nekih ljudi koji su mnogo uspešni, a ne razmišljaju o tome koliko je put trebao da pređu ti ljudi koji su toliko uspešni u velikim mišićima, nego odmah preskaču taj period njihovog uspeha u razvoju tela i odmah hoće da ih imitiraju sa nekim ogromnim težinama. Nemojte to da radite, ja sam svedok da se mnogo mladih ljudi koji vole sport i zdrav život, koji vole lepo da izgledaju, zbog neznanja su se pokidali i povredili u teretani. Nemojte da dozvolite da i vama se napravi takva greška. Isto i sa ovom spravom, i sa čizmama i sa babicom. Ne žurite, nemojte da imitirate nikog, slušajte vaše telo kako se osjeća. Znači, evo, ja ću sada demonstriram, pošto ne mogu da pričam i objašnjavam, dosta sam objasnio, samo da vidite to što sam rekao. Znači, rukama, kontrolišemo težinu, prstima, zategnemo se. Nema potrebe siliti se previše i odjednom.
postepeno dok se mišići naši u leđima, mišići oko kičme naviknu na tu jaku silu istezanja. Ova je jaka mehanička sila koja vraća prštenove na pravilno stojanje i tako napravi prostor da se diskovi vrate u svoje ležište, da se aktivira proces hidratacije diskova i da krene regeneracija deformisanih diskova, koji su se deformisali od velikog preopterećenja, od različitih sila, kao na primjer teretana, kao što sam napomenuo, ima puno dugo sednje stajanje, da sad to već smatram da svi znamo i da ne mora da se ponavlja puno puta. Evo, znači, zakačimo se, namestimo, stavimo kako nam zgodno, zakačimo se. To je dovoljan pokret i brojimo u sebi od 20 do 30 sekundi za početak. Kasnije kad se naviknemo možemo, preporučujemo je između minuti i dva. Druga varijanta. Stop. Znači, nadam se da ste me razumeli, ne treba ništa forsirati na silu i previše žuriti, jer naše telo traži pripremu. Nije tako česta stvar da mi celu težinu tela odjednom zakačimo na gornje nepce i da se zateknemo. Mišići trpe veliko istezanje u suprotnom pravcu od onog koji nas povredio. Znači, mišići su sad zbunjeni, to je za njih novina, rastežu se nekom neverovatno jakom silom po prvi put u životu. Znači, to je mnogo prosto logički da se razume, ne treba da budemo doktori da bismo shvatili. Znači, ovaj video je imao cilj da vam pokaže kako se kačimo sa čizmama ako nemamo potporu za noge da se popnemo, sa kanapom, i kako da radimo strpljivo i smireno sa babicom da ne bi povredili mišiće, trapezoidne mišiće možemo da povredimo od prevelike ambicije, kao mladi ljudi u teretani što se pokidaju sa prevelikom ambicijom i hoće da podignu nenormalnu težinu. Znači, to je jedno prijateljsko upozorenje za sve vas koji smatrate da sam ja dobronameran, i da želim stvarno svima dobro. Tako da, ako me poslušate i ako razmišljate o tome, shvatit ćete zašto je to tako korisno. Za sve one koji su previše ambiciozni. Lepo je da čovjek bude ambiciozan, ali ne valja preterivati u ničemu. Umernost u svemu je majka sreće. Znači, u svemu umerno, to je stvarno jedan proveren put da budemo srećni i zadovoljni. Znači, samo polako, strpljivo, nemojte da previše žurite sa težinom, sa celim telom, jer je mnogo jaka sila. Svi vi koji imate babicu i koji planirate da se istežete na ovaj način, znajte da je to mnogo uspešno, ali samo ako radite postepeno. Druga stvar, mislim, ovo je treća stvar i to da dodam, mnogo je korisno, isto da se zna. Znači, tačnije 2015. ili 2016. godine, pošto sam uz diskus herniju u lumbalnom delu kičme imao bubrenje i diskus herniju u vratnom delu kičme, jer moj posao keramičara. Zamislite vi sad, ceo dan 200 puta čučem ovako, podignem se. Kad radim podne potice, ceo Božji dan ovako u tom položaju. Glava savijena, opterećuje vratne mišiće, mišiće se umore i onda više ne drže prštenove na pravilno odstojanje, nego pritisak počne da nabija vrat i tako se desilo kod mene povreda. Ja se nisam povredio u teretani ili tako od nekog velikog tereta, moja težina tela me je povredila od tog posla koji sam radio celog života i koji radim i dan danas. Znači, šta sam radio dok nisam znao za babicu? Ja sam pravio kaiševe, logički sam stavio tu, tako sam prvo sastavljao gume za plivanje za decu, za more, da mi bude, da me ne pritiska, da mi smanji žuljanje, pa sam te kaiševe umotavao sam sunđere da mi bude prijatnije, da me ne žulja. Stavljao sam ispod brade jedan kaiš i jedan kaiš pozadi, tu sam ih vezao bio i tako sam pokušavao da visim. Nikako mi nije prijelo,
Jer nisam, a nisam ni bio svestan da je to mnogo štetno. Kasnije sam istraživao i zaključio da je to mnogo, da je to mnogo štetno. Sad ću da vam ukratko objasnim zašto je mnogo štetno. Kada velika sila pritisne donju vilicu, kada zakačimo traku i hoćemo da izvučemo vrat, ili kao kad odemo kod kiropraktičara, pa ima kiropraktičar koji zakače nam tu pojas, pa nam naglo trzne glavu. Mi ležimo, on nam trzne glavu da nam razdvoji prštenove. To je trenutno razdvajanje koje može da bude mnogo štetno. Može da prija, ali može da bude i mnogo štetno. A nikako ne može da izleči zato što je to trenutno cimanje. Za lečenje treba da se izdrži jedna duža vremenska sila, vremenski interval i težina našeg tela. Ako sad mi zakačimo se 10-20 sekundi i spucamo rad, to je samo relaksacija. Sprečavamo povrede i relaksiramo se, opustimo se, lepše spavamo. Ali ako hoćemo da se izlečimo, onda treba vremenski interval. Znači treba minut do dva minimum da smo zategnuti i da čekamo da to sve dođe na svoje mesto. To ne može na brzinu. I više puta dnevno i više ponavljanja da bismo uspeli da izlečimo vrat. Dakle, kaiševi koji idu ispod vrata, princip je, ideja je bila ista da istegnem vratne prštenove kao što sam izlečio donji deo kičme. Međutim, od tog stezanja, težina našeg tela preko donje vilice, preko donjih zuba, pritiska gornje zube, stvara se toliko jak pritisak da sam imao osjećaj da će da mi popucaju zubi. Dalje šta se dešava? Zabolala me glava, lobanja, znači kosti u glavi su me zabolele tu u tom delu, da nisam mogao da izdržim, osetio sam da se silim i osetio sam da to nešto nije u redu. Međutim, to nije to najteži problem koji se stvara. Mi možemo da dobijemo migrenu od tih jakih bolova, jer to je taj pritisak pojačava cirkulaciju krvi na vene i kapilare u našoj glavi. I onda možemo da dobijemo migrenu zbog naglog pritiska na lobanju i na mozak. Znači to nije toliko opasno, to može da se podnese. Ko je mnogo jak, koji može da trpi, on može to da podnese. Šta je opasno što nisam znao? Iz srca idu arterije koje pumpaju krv i kiselnik u mozak. Kada pritisnemo tu kaišem i težinu naše tela, mi rizikujemo da blokiramo arterije koje idu u mozak. Možemo da dobijemo, znači trenutno možemo da dobijemo šlog, da nas drne šlog, možda ni udar možemo da dobijemo, možemo da umremo, znači koliko je to opasno ako se mi zanesemo da istežemo vrat i to nas pritisne, nas kaiš ispod, zaustavi krvotok i cirkulaciju krvi od srca prema mozgu, možemo da dobijemo možda ni udar. Zašto? Zato što se priroda se potrudila da srce pumpa krv prvo u mozak, jer je mozak najvažniji organ u našem telu. Srce prvo pumpa krv u mozak i non stop srce prvo pumpa krv u mozak. Posle je briga na druge organe. Znači uvek je prioritet mozak. Srce dok stojimo, ono savladava zemljinu težu i non stop je u nekom pritisku i naporu jer pumpa krv u vis. Zato su tu arterije kroz kojih može da prođe veći protok krvi da bi lakše srce savladalo zemljinu težu. Kada se obrnemo sa čizmova, srce se odbara potpuno, jer onda krv pada u glavu i olakšava rad srcu. Samo da vidim mačka, nešto mi ne uče. Mač. I eto, to sam hteo da vam kažem, znači, da bismo uspjeli u nečemu što nam je potrebno,
moramo da se potrudimo da budemo detaljni i moramo da se potrudimo da što više toga izučimo sa nekom logikom, zdravom logikom. Tako, to je moj savjet. Eto, to sam htio da kažem.